Ćao, čao, zdravo svima. Evo današnje javljanje od podneva. Premestilo se na ovaj trenutak sada. Verujem da ćete ga pogledati onda kada vama bude najbolje i najkorisnije. Moje ime je Jelena Milanović, za sve vas koji me možda prvi put gledate i slušate. Ja sam facilitator tehnika Access Consciousnessa i Barsa, energetskog faceliftinga, telesnih procesa i učim ljude kako da rade sa energijom i energetskim procesima. Umeđu vremenu, kada sam otkrila Bars te neke 2014. davne, 13. pa 14. počela sam da otkrivam svoje sposobnosti energetskog rada i u stvari da svako od nas je energetsko biće i da mi imamo u našim rukama neke sposobnosti koje su nam date rođenjem i da svako od nas to ima. Posle me Bars dalje vodio ka tome da dublje upoznajem sebe, da se dublje edukujem i tako sam za nekih posle nekih tako 5-6 godina učenja postala i NLP trener neurolingvističkog programiranja i nekako sam spojila dve stvari koje su možda naizgledne spojive, a to su energetski rad, nešto što ne možemo da vidimo, možemo da osetimo, i nešto što je pragmatični tool ili alat za komunikaciju, prvenstveno za poboljšanje naših performansi, što jeste neurolingvističko programiranje. I nekako u čitavoj toj priči i u tom mom životnom putu, karijernom putu, to je moja treća karijera, moram da kažem. Pre toga sam dugo godina radila u korporaciji kao direktor marketinga, advertisinga, prodaje. I mislim većina mojih sada prijateljica i koleginica je nekada bila na nekim takvim mestima i pozicijama i sve smo mi na neki način došle do tačke kada više tražimo nešto više od života i kada znamo da taj korporacijski sistem, taj kancelarijski rad nije više ono što nas ispunjava i što nam donosi radost, bez obzira na materijalnu dobit i na to koliko možemo imati. Meni je prazna baterija, pa neću dugo držati, evo sad sam dobila obaveštenje, ali prosto hoću sa vama da podelim to da možda se i vi nalazite ovog dana, ovog časa, ovog meseca, ove godine ili već nekoliko godina razmišljate o tome, ok, šta ja radim ovde, šta radim u toj korporaciji, da li je to zaista sve od života, kao što sam ja mislila, ok, postigla sam nešto, super sam u tim poslovima koje radim, ali to nije više, nemam nikakvu satisfakciju više, ja ne živim svoju svrhu, ja ne živim put svoje duše. I tako je krenulo, našla sam se u jednom vrtlogu energije gde stvarno nisam znala na koju ću stranu. Od neke 2002. sam naučila Reiki, koji tada nisam radila, i on je tako ostao kao jedno znanje u meni koje me sa mnom jednostavno nije rezoniralo tada. Posle toga sam ponovo se vratila tome i kažem, moj nekako taj put me je vodio non stop ka unutra, ka meni, ka dubokim spoznajama, ka traženju, ka edukacijama, ka novim znanjima. I taj energetski vrtlog koji se u meni pojavljivao kada sam želela da nešto rešim, kada sam bila u nekim stanjima koja mi nisu bila možda prijatna, doveo je do toga da se mnogo više zapravo okrenem energiji i da učim mnogo više o tome šta je to energija, kako ona deluje na nas, gde je ta energija kad se ona ne vidi. Mislim, vi ne vidite ni viruse, pa vrlo dobro osjećate posledice virusa, tako? A ne vidite ni energiju, ali vrlo dobro možete da osjetite kako energija deluje. Energija preko ekrana može da deluje na vas. Energija sa nečije slike, energija nečije glasa, energija nekog drveta koje zagrlite može da deluje na vas. I u ovim našim druženjima pokretanja energije zapravo
Svakoga dana se trudim da vam približim neku od vežbica ili načina, metoda kako da vi sami pokrenete energiju svakog dana, da imate entuzijazma bez obzira na to da li možda ne volite vezu u kojoj se sada nalazite, ne volite posao koji trenutno radite. Važno je da imate svesnost o tome da sve to možete da promenite, a prva stvar za to je u stvari da vi imate dovoljno energije, sveže, zdrave energije da to promenite. I sada neko će reći, pa da, to je mnogo lakše reći nego učiniti. Jeste, verovatno jeste, ali svi smo mi bili na tom mestu, to jest ja i puno mojih prijateljica i prijatelja i članovi porodice, kada smo hteli nešto da promenimo, a nismo znali kako, a shvatili smo da to nije nešto naše gde se sada nalazimo, ali kada se poravnate sa onim što vi hoćete, kada se uskladite sa onim što vi hoćete, kada dođete do toga da imate jasnoću o tome šta je to što želite, onda kreće jedna transformacija. I zašto se današnji live zove u vrtlogu energije? Zato što sam pre neki dan shvatila da, možda to nije ništa novo za vas, za mene je bilo potpuno fascinantno saznanje, imam Cepterov aparat za pročišćavanje vazduha, Therapy Air, i kada se podigne neka energija ljutnje, besa, i nečega što se desilo u mojoj kući tog dana, nije od strane mene, od strane jedne druge osobe, aparat je upalio na crveno. Znači, kao da je najzagađeniji vazduh. I što je bilo jako interesantno, i onda smo počeli da se smijemo zapravo u celoj toj situaciji. Sve to bilo usmereno ka nekom događaju na koji mi nismo mogli da utičemo, ali prosto se jedna podigao se jedan energetski vrtlog, ono, rasprave, intenziteta, kako je moguća, i baš se kreirala jedna gusta energija. Sigurna sam da svi možete da znate šta je to gusta energija. I kada smo, a ono čuješ sa strane tamo terapije, šalje, ono prečišćava vazduh kao da je najzagađeniji, ono kao da vam je zagorelo mleko na šporetu, pa najgori miris, onaj što mora da se čisti. I mi smo tad skapirali da ti energetski vrtlozi u stvari u osobi i oko osobe, kada se dešavaju, da ljudi u stvari otpuštaju određenu supstancu nevidljivu, to jest tu energiju koja zapravo dovodi do toga da i vazduh postane gust i zagađen usled toga kada smo mi ljuti, besni i nervozni. Verovatno postoje neki studije o tome, ja se time nisam bavila, to mi je onako potpuno interesantno i fascinantno kad sam uočila, jer dešavalo se već nekoliko puta da terapijer počinje da reaguje i da poludi usled nekog tako, neke žustre rasprave i tako. Međutim, ovo je baš bilo stvarno jedan na jedan dokaz da svako od nas, kada je ljut, besan, emituje zaista oko sebe jednu nezdravu energiju, i da ne kažem zagađuje vazduh i okolinu, i što s druge strane je logično, mnogo bolje možemo da vidimo na tome kada, na primjeru, kada ljudi zaista su raspoloženi, srećni, ispunjeni, kada ispoljavaju svoju svrhu i svoje darove, iskazuju na koji način u stvari oni plene i zrače oko sebe, i kako se u njihovom prisustvu svi osjećaju lepo i prijatno, kao da uđete u jedan prostor pun fantastičnog ono nečega, a ne znate čega. Prosto vam je prijatno u nečijem društvu, ili vam je u nečijem društvu do besvesti neprijatno. Znači, svi mi možemo da percipiramo energiju, svi smo mi povezani sa energijom od 0 do 24 čitavog svog života, i svi mi možemo da naučimo kako da usmeravamo tu energiju, kako da je pročišćavamo i na koji način da se sa njom povezujemo, jer ta životna energija, ta naša unutrašnja snaga, zapravo i ta što sam juče pričala, naša unutrašnja moć, zavisi samo od nas i od toga da li mi biramo da se osjećamo ono kao skršeno i smlavljeno, ili
znamo da imamo izbor da to promenimo. Upravo tu je caka onoga da li hoćemo da, šta birate svako jutro kada se probudite. Da li birate onu osobu u vama koja je, ej, ćao, Vahove cvetne esencije, bela, ćao, draga, ćao. Da li birate onu osobu koja je pozitivna i optimistična, onu osobu koja gleda gore, ide napred, ili birate onu patetičnu, sebe, tužnu, neraspoloženu, žrtvu, koja, eto, mora da, evo je moja ćerka, ćao, Milice, koje su svi krivi, tu osobu koja je tako tužna. Koga birate ujutru kada ustanete, zavisi od toga i kako ćete energiju kreirati. Jer u nama postoji puno, puno različitih žena, različitih identiteta. I svaki taj naš identitet kreira jednu energetsku formu. I sve to možemo promeniti. I kada biste razmišljala o tome da li funkcionišete iz uloge pobednice ili iz uloge gubitnice u svakom segmentu svog života, sigurna sam da bi neki vaši izbori bili mnogo, mnogo drugačiji. Poslušajte ovo još jednom. Kada razmišljate o tome da li funkcionišete iz uloge pobednice ili iz uloge gubitnice u svom životu, svi vaši izbori bi bili, možda ne svi, ali većina vaših izbora bi bila drugačija. Elem, da se mi vratimo tom energetskom vrtlogu, znači kada imate neku situaciju koja je ono, podiže se energija, tako kao uragan počinje, osjetite, krene nervoza, najrađe biste eksplodirali. Često se dešavaju ti energetski vrtluzi, nekada ih prepoznamo, nekad ne, nekad smo reaktivni, nekad smo proaktivni, ali kada ga prepoznate, stanite na trenutak, zastanite, udahnite vazduh duboko, nekoliko puta, samo se fokusirajte na svoje disanje, šta god da se oko vas dešava, i zamislite jednu liniju koja ide iz univerzuma kroz vaš centar glave, kroz kičmu, dole izlazi kroz sve vaše čakre, dole u planetu Zemlju, jednu liniju poravnanja, svetlosnu liniju koja vas bukvalno, evo ja kada pričam, ona se pojavljuje, koja vas bukvalno poravnava, usklađuje i vraća na mesto gde možete da uzmete ponovo svoj mir i gde možete ponovo da budete usklađeni. Znači, to je jedna unutrašnja, nevidljiva, svetlosna linija koja ide iz centra univerzuma, kroz centar vaše glave, vašeg tela, prolazi skroz, kroz vas, kao da vas deli na pola, izlazi kroz centar vašeg donjeg dela, da kažem tu kod perineuma, dole u planetu Zemlju i potpuno vas poravnava. I kada biste sad zatvorili oči i zamislili je, ona čini da se osjećamo potpuno usklađeno sa sobom, da poravnamo sve naše identitete i da budemo svesni da mi kao energetsko biće možemo da promenimo sve. I kada iz ove energije krenete da radite nešto, kada iz ove energije počinjete neki novi posao ili u taj energetski vrtlog uđete iz ovog mira koji sada imate kada ste se poravnali potpuno, vi apsolutno ne možete biti reaktivni na način da se neki posveđate, da kažete nešto što ne mislite pa da vam posle bude žao, a kamoli ne da emitujete takve različite energetske otrove od kojih ono tipa terapijer može da poludi i da sija crveno. Tako da svi smo ljudi, svi dolazimo svakog dana u saobraćaju, na poslu, sa decom, sa roditeljima, s porodicom, s partnerima, u situacije kada možemo biti reaktivni,
kada možemo reći stvari koje ne želimo i zato bi bilo izuzetno dobro da probate sa ovom malom vežbicom i da jednostavno napravite jedan energetski odmak u sred tog vrtloga, da vi stanete, poravnate se na ovaj način koji smo malo pre opisali i budete zaista izbalansirani da možete da odreagujete na najbolji mogući način. Eto, toliko za danas. Priključite se našim edukacijama, naravno. 19. imamo bar sobuku, 20. imamo, pričamo o aprilu, 20. imamo MTVSS sobuku, telesni proces, znači isceljivanje tela svojim rukama, sopstvenim. Posle toga ide jedna mala radionica, dvosatna za sve vas koji me možda ne poznajete, o ženskoj moći, buđenju ženske prirode, buđenje žene, to će biti nešto jako, jako, jako zanimljivo za sve vas, moći ćete da prisustvujete. I onda ćemo imati jedan ženski intenziv koji će da rasturi, ali dobro, o tom potom, opet kažem, neću da pričam o tome, znači intuicija i svesnost. Moram malo da kažem, to me jako inspiriše, jer puno žena mi dolazi na coaching, na edukacije koje znaju da su mnogo više od onoga što jesu i koje su toliko svesne i toliko intuitivne, a ne znaju šta će sa tim. Pa hajde da se malo i time bavimo, da se posvetimo tome na jedan malo drugačiji način, da se povežemo sa onima koji su možda naši unutrašnji vodiči i da vidimo kako možemo biti doprinos i svetu i svojoj porodici i svima svojima. Eto, toliko za danas. Pišite mi, zaista postavljajte pitanja i sve ono što želite da znate vezano za moj rad, za neka vaša pitanja, šta vas zanima, i onda ću u svakom live-u po neko pitanje da vam odgovorim. Želim vam prijatan petak. Odmarajte, uživajte, pred nama je vikend, vidjet ćemo se svakako i za vikend, tako da, eto, šta je sve još moguće za nas i kako možemo biti čarolija koja uistinu jesmo, kako možemo biti ta čarolija. Ćao! Neće, ćao, vidite, evo, neće, lepo neće da se isključi. Ugasit će se sam telefon. Puno, puno vas pozdravljam i vidimo se sutra ponovo, naravno.